Hej ti, baš ti, uzmi lajkaj ovaj naš video i preplaci na naš kanal ako ne želiš da se usreš kola risa. Jel tako, ljudi? Yes. Yes. Hajmo lajk. Jole, kako sam najljepša u školi od svih. Je li ovo ona Larisa iz škole? U, brate, ona se meni jako puno sviđa. Mali, šta ti tu da radiš? Nemam da ti ja dadeš šamarču. Ma ništa, bogam, Larisa, evo gledam kako bi ovaj zid mogao pojesti. Bog ti, koliko si debel, tebi je i malo pojesti taj zid. Jebote, pa ja pade, nikad brže nisam sišao ni stepenice. Hajde, dobro, jesi debel, ali si još smotan. Ma ništa ti nije svidla, hajde ovdje je tamo. Bićeš moja ili ničija? Jol, eto ponovo one budale, šta sad hoće? E sad ako se Larisa ne zaljubi u mene, neće nikad. Uf, ode mi mačka, šta ću sad? Ma nema veze, mogu ja to i bez mačke. Šta želiš? Na šta, Larisa, ti se meni sviđaš, ja hoću da mi ti budeš cura. Mali, nabij se sa nogom u guzicu da te ja nisam nabila. E, s ovim ti je zavest 100%. Oj, kako olakšanje. Šta sad želiš slonu jedan? Vidiš ovaj cvijet, Larisa? Ovo je cvijet posebno ubran samo za tebe. Jesi ga majke ti ubro na groblju? Pa nisam, jesi normalna. Ma marš sa mojim očima, neću ti nikada biti cura. E, ovo je lijepo, 100%. Ovo noću gori kao ona. Joj, kako mi se još prdi. Ma šta ti je to, molim te? Poklon sa groblja, i ovo sam našao tamo. Mali, neću ti ja biti cura, nemoj biti dosadan. Ma slušaj ti, ja ne idem odavde dok ne pristaneš biti moja cura. Ma šta čekaš? Čekam da mi ti budeš cura. Džaba ti je, neću ti ja biti cura, kretenu jedan. Ja ovdje čekam ako treba cijelu noć. Eh, ako ti tu čekaš, ja onda oda kući. Oj, Larisa, pa ti se usrala, ja se u tebi neću zaljubiti. Pa znam konju jedan da sam se usrala, zato ja odem kući da promijenim gače.